drugari, dobrodošli u još jednu epizodu. Inače, vidjet ćete kad završim ovaj battle, znači, pošto sam se vratio iz Beograda, imam mnogo sreće i da, subota mi je najomiljeniji dan, zato što sam dobio Super Magical Chest kad sam igrao 2-2, tako da pokazat ću vam. Ja nisam verovao kad sam dobio, znači ja sam mislio ovo neki bug bre. I ja dođem i ono vidim stvarno Super Magical Chest. I ja sam mislio u tom battlu, ajde da krenem da snimam za YouTube, nemam šta drugo da radim, kad ono vidim i ja Super Magical Chest, mislim ne, pre toga je bilo ono, želeo sam prvo da završim battle, pa tek onda da krenem da snimam, kad ono ja vidim Super Magical Chest, Super Magical Chest. I pokazat ću vam ako mi ne verujete, znači vidjet ćete sad na kraju battle-a, pokazat ću vam evo samo do kraja da dođemo i vidjet ćete Super Magical Chest. Znači sutra ću da snimim kako otvaram Super Magical Chest, možda i preko sutra jer mi treba ceo jedan dan za Super Magical Chest. Tako da super, evo vidite Super Magical Chest, jeeeej, dobre, znači Super Magical, čekaj samo nešto da vam pokažem. Jeste čuli to, ja ne znam pojma da li ste čuli, ali dobro. Znači, i mnogo mi se sviđa što su dodali ovaj, kako se zove, novi update. Znači, mnogo mi se sviđa ovo, predobro mi je što smo dodali novi update. Mnogo mi se sviđa također što sam 8. level, imam ovo. Inače da, jedno pre 10 dana sam došla do 8. levela i sad mogu da igram ovo i pre sam mogla da igram ovo, tako da evo ga Mirror Battle, ja neću da igram jer treba 100 gemova, ajde malo da igram ovo, ne znam još koliko imamo vremena, dobro još malo vremena, za 2 minuta završavam, dobro neću tačno 2, ja da mi pokažem. Probat ću više da snimam, više, da bude zanimljiviji video. Ako ne uspe, stvarno ne znam što ću da uradim, onda bez veze sam ga snimio. Znači da, ovo je kao najobičniji battle, samo što sam ja ovdje 9. level, to je 8. on je 9. Tako da glupo. Ali dobro. Ovdje ćemo kod rajdera. Ne želim šuškam, primetio sam se šuška jer tablet guram ovdje odmah. I onda šuškam. Inače ovako, nadam se da mi je ovako malo bolje da pričam jer onako jače se čuje. Ja mislim da se jače čuje ovako, da je super ovako, nego mi se lepe usta za tablet i onda mi je glupo. Znači, da on mi sruši jednu kulu, tako da je super. Inače, napišite u komentarima koju igricu želite da snimam. Krenut ću za neku nedelju da snimam i GTA 5. Tako da, ako pređe GTA 5, bar jedno 15 lajkova, nastavljam dalje. Inače i ovaj video, ako pređe 10 lajkova, da ne dam previše, da ne bude da uopšte ne snimam. Ako ovaj video, ako ovaj video, to je to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!